Пора Сантана и Милица Кемес данас су изговорили судбоносно да, а званице увелико пристижу на свадбу. Меѓу првима стигао је бивши задругар Стефан Карић са девојком. Пар није био расположен, те су само протрчали и побегли од медија и камера. Следећи је стигао Таки, који је за разлику од њих био врло расположен и весел, а у једном моменту је из джепа извадио штос пара и показивао у камеру. Tu je i Sandra Rešić, koja se pojavila u velelepnoj haljini nežnih boja, a u rukama je držala kovertu. Goca Džehverović sledeća je stigla na dugo najavljenu svadbu. Tu su i ostale ličnosti iz realitija, poput Mladena Vuletića, Jelene Pešić, Milan Petković. Osman Karić stigao je odvojeno od sina, a tu su samo Bob i kompozitor Saško Nikolić. Sa malim zakašnjenjem stigla je bivša zadrugarka Anja Todorović. Gosti još uvijek pristižu Jovana Tipšin, Ljiljana Stevanović, Lili, Edis Fetić, Anastasija Buđić i Dragan Pejić Peja su stigli sledeći. Na svadbu su stigli voditelji Mila Milošević, Ana Radulović, kao i starleta Tijana iPhone.